Pozdrav, pozdrav za sve. Danas ćemo pecanje sa magnetom sa jednog mosta ovdje. Ovdje sam našao dizalicu, onda onaj jack i još neke stvari. Pa ćemo danas da vidimo da li ima nešto što nisam pokupio prošli put. Evo, sad ćemo prvi put da zabacimo. Aha. Sad ćemo da vidimo. Povisoko je. Nekako mi se ovaj most ovdje sviđa. Znate što sam našao prošli put? Mislim, prošli put. Onaj video. Dizalica neka. I one... neki stvari, još nešto željezo, kao flaša, ono, ali željezo. Ajde, ako da čekiramo, to jest da vidimo ovaj put, ima nešto dole. Bila je jaka kiša i voda je nadošla, taj dan dogurala je svašta nešto. Pa da vidimo. Evo ga, prvi zabačaj. Prvi zabačaj. Eto ti, neki komad. Ovo željeza. Ja. Evo ovako, malo kamer. Eto, ovo je neki komad. Znači, nekog šrafa. Žica. I kamenja. Idemo dalje. Dobro, nije danas puno vruće. Nije vruće danas. U ovom videu pozdravljam Semira, Semir Pirić. E tako, Semir Pirić i Esad Mujagića. I koga ću još, eto, Buraza. Pa ćemo vidjeti. Vidite kako je malo voda. Ide brže je malo. A šta? Dobro, ovo je šljunak ovaj. On je, ima ovaj komad željeza. Šljuna, se lijepi. Malo ovamo. Da vidimo jel šta. Došlo novo. Nešto kuves. Možda i kamen. Ne znamo, vidit ćemo. Da vidimo. Sitno. Da neka šta je ovo kruglo i ovo komad željeza, željezo, ovo je kamenje, ovo
Znači, pozdravljam, rekao sam, Semira Pirića, Esada i tak Buraza. Jesu ovdje zaraslo šuma i ovo obala, ovo, šta je ovo? Evo. Naravna stvar, pozdrav za sve moje što me prate. Malo pomalo let. Idemo. Ako volite, ako vam se svidi video, pretisnite pratioc. Prati me, subscribe, kako već. Ima ovdje neki malo žica. Sve kamenje. Pa ćemo ići dalje. Sa malo ovamo. Sa leve strane, udaramo sa leve strane. Koliko je visoko da se magnet zabije do, u mulje ovo. Aha, sam drvo upatio. Ovaj kupi je drveće, sve. Šalim se, zapao za račun neku. Ne znam kakav će ovaj video da bude. Da ćemo naći šta malo krupnije, sitnije. Što je čudno, ovdje nema, ne vidim da ima jedan čep da se našao od piva, od soka. Neka žica. Sitno kamenje, evo, zato morate imati rukavice. Evo što ja vam govorim. I ovako kad skidate ovo da se ne... Idemo dalje. Ne. Malo vano. Ovdje nešto, nekakvi kamije, nešto prcano uvijek ovdje. A sad ću spasiti. Oko kamena, ja. Dobro bi bilo da mogu otići dole, tamo, ali imaš ti kud prić, viš ti kako je to sve pozelenilo okolo. Trava. Ove zajebancije. Ja. Nemaš šanse prić. Evo ga. A ja, neke malo trave ima. Udica. Ne udica, struna. Ko će pecat ovdje, majko? Kamenje, dobro. Sitno, aha. Ima nešto ovdje. A znam šta je ovo nešto obrnjeno. Ko ima želja za ono neko. Sad ćemo da gađamo tamo, leva, ne leva nego desna. Ovdje sam našao prošli put, kad prije jedno mjesec, dva, koliko je. Našao biciklo, neki znak, dizalica, ne znam ja već šta ono još bi. Ovamo. Ima nešto, od srca do srca, neka tanka nit,
konzervan. Eto. Hop. Evo ima neka konzervica. Ne vidimo šta je. Čega je. Sad ću malo ovamo. Unešto sam haman. Nije vala kamen, zavalio. Evo ga. Znate kolika je šipka. Ali to nema šanse izvući. Pošto se ona zabila se dole u mulje. Gledaj koliko je ufatilo, ne mora da se iščupa. 100 godina ovdje. Evo vidite. Jedan dio je oslobođen. 2-3 metra, a 2-3 metra je u zemlji, u mulju. Ali sam našao nešto drugo. Šta je ovo še? Umor ima šipka. Da vidimo. Znate, ne pojma. Šta je ovo? Ajde. Nešto. Željezo. Kamen. Znači ovamo da bacio. Što ufatio ili što je imao teško. Ajde sada imam šta je. Nešto ima. Puška. Narode, našao sam pušku. Oh my god. Puška. Znao sam da ovdje nešto ima dobro. Puška mog i Boga. Gledajte narod. Puška. Puška. Sad ako ne bude subscribera jebeš mu onda vraga pratioca. Pa ko će naći pušku, daj mi to reci. Aj. Ne mogu da vjerujem. Puška, moj mi Bog. Svidio kako je nađo. Evo ovdje je od kajša. Tu i tu. Puška, puška.
ubila duška. Eto, ćemo da stavimo ovdje, pa ćemo da zovemo miliciju, to jest policiju. Ja da vidim, ne znam da li... Ne, puška. Kaže ja nešto da mi se zalijepilo. Ja sam mislio komad željeza. Sad lupite po subscriberima i prativacima. Čoveč, evo još jedan zabačaj, pa da vidim šta ćemo. Evo ga, idemo. Ovaj kad bacim se zabije u zemlju dole. Šta je? On opet zgrabio. Ljudi, puška. Majka, šta neće čovjek naći. Sad, koja je puška, šta je? Ne znam. Zvaću policiju. Ništa. Ništa, prijatelji, rani. Magnet fishing, bazinja magnet fishing. Evo ga, idemo još jednom. Puška.